Nemoguće je živjeti u iluziji. Nemoguće je kad realnost ode. Nemoguće je uzjahat idola bez razočaranja. Zašto želim da te volim? Zašto želim da mi budeš bliska? Zašto mrzim sebe u tebi? Što me odbija? Je li pošteno da odem bez reči? Je li pošteno da se ne javim? Je li pošteno da se sakrijem, da zaboravim?